Koliko imaš godina? 10 godina. Ti si sada u ovoj školici ritmičke gimnastike, jel tako? Da. Šta ti se tu posebno sviđa? Pa, ne znam, sve. Sve ti se sviđa? Da. Jesi li prvi put na ritmičkoj gimnastici sada? Hoćeš li nastaviti i posle božićne škole? Da. Koliko imaš godina? 5,5. 5,5 godina? Pa ti si izgleda ovde među najmlađima. Kaži mi, šta ti se sviđa kod ritmičke gimnastike? Sve. Sve? Posebno, da li voliš nešto od ovih rekvizita? Da. Šta? Marame. Marame? Reci mi, hoćeš li nastaviti da se baviš ritmičkom gimnastikom i posle školice? Pa ne. Nećeš? Ne. Dobro, ima puno sportova, je li tako? Hvala ti.